Ajde, idemo napad na Čedomire. Čedo, otvaraj vrata, bre. Opraćaš taki drugi put. Jebem ti, gle ko ova vila. Ajmo ju da ju pljačkamo. Idem, evo ga. Pa idemo skupa, skri se brzo, dole. Evo me, skricam. Idemo, vidjeli ima koga, pogledaj. Ima 2 pedera. Njih lagano sjebemo i to u čmarak. Da idem ili ne? Pa što ne bre? Ujebem ti, gle koji komadi. Kako su zgodni, jebem ti mater. Gle, joj, me skužila. Uff! Pistu materinu. Jebem ti mater, gdje sam to? Pičku materinu, aaaa! Nemoj da se bojiš, bre, ićemo da pevamo. Ko si ti? Da sam, bre, Čedo pevač. Gle, to je ovaj prijatelj moj. Pa šta sad? Njega smo jebali. Bre, ovako su me jebali. Da to samo vidiš. Ja sam Luka Skywalker. Jebem ti mater, čelavu. I to s prstom u čmarak. Sad ćeš ti vidjeti šta to znači biti jeban. Ajde, idemo da pevamo veselo. Koju pjesmu? Pa neku folk, bre, srpsku. Ej, ti si to parno. Nisam bake mi. Dobro, osjećam da tu nekaj smrti gadno. Ma to smrde ovi, jebali smo ih. Kad? Pa bez tebe, šta si mislio da ćemo s tebom? Jebite se tako. Pa s tobom. Gle komade, idem ja do njih. Nemo se zabavati s njima. Ovaj Skywalker ima veliku kitu. Da vidim dokle ćeš, da se nađemo na pola puta, na pola prkosa i pola ponosa, do neba pališ mi, nisam ljud. Ljudi, sazvao sam vas sve ovdje da vam velim da je moj dragi prijatelj Brno, kaj vam je tak smešno? I ovoga, usro se u sred razgovora u gače, bez srama. Ljudi moji, pa je li je to moguće? Neko nam zvoni. Brzo ispitivanje, koliko je 2+5? Ujebem te, ovo je teško neki. Ti, razmnožavanje slona i Tarzana. Usred ljeta. Teško, brate, teško. Jebem ti mater. Idem vidjeti šta se dešava. Jesi se usero opet. Pa nemoj mi tu sad tako me mrko gledat. A jebi ga, šta ću, pobjeglo mi. Da, sad ti je ko pobjeglo. Tu pred učenicima našim. Peder se usro. Nisam ja peder, dečki. Nisam. A nego kaj si? Pa ja sam muškarac. Jebem te, ovo je neki kreten. I to teški. I on nas mora učit nekaj. Da, ja ću vas učiti. Čemu kak se rati na WC-u? I to je jedna od lekcija. Sad ću da vas mačem po riti tučem. Nemoj me zabavati, imam i ja mač. Gde? Sam malo da ga zvadim.